početku beše voda. Dobro, još se fino. Kao što su smešni, vidiš, ograde su. Što je ograda dobra. Ljuljaškice su smešne, pa... Dobro. Imam ljuljaškicu, ali nemam dinamikicu. Sad imam i dinamikicu. Dobro, bre, Saša. Gde je ljuljaškica, tu je klackalica. Evo drvo što mi se sviđa. Što je drvo dobro. Aha. Dobro. Lepo, lepo, fino. Sviđa mi se. Nadam se i ovim ludacima ovdje. Bez točka ništa. Deki, backo je. A evo, bre, Slušaj. Pa imam da, opet. Da. Slušaj, trese mi taj prednji, desni, levi, otkud znam jebi ga. U Velikoj Plani preko 60 kad nagazim, trese jebi ga kad spustim. Kako stavim nogu na gas, da. Pa bio sam ovde kod nekog lokalnog vulkanizera i on mi balansirao gume, kaže centriranje trapa, bio sam kod ovog drugog, skinuo je točak i kaže da je neki krst na poluosovini. Da? Pa dobro, a šta, mora se vratimo odavde. Šta da ne idem? Kako da ne idem autoputem? Preko Požarevaca. A dobro, ali možda mi nabaviš taj deo ili šta? Ford Fiesta, da. 2002. Sad mislim, ono kao igram se, znaš. 1300 kilovata. Kilovata, slušaj mene, kubika jebote. Samo njemu može da se desi. Ja, ma dobro, biti, mislim, Koliko? vas dvoje stvarno, ono. Šta polovan koliko? Znači, te god idemo samo da se blamira. Ništa, ajde uzmi jebi ga, ajde dolazim za 2-3 dana valjda, ako je April O'Neil snimi prilog koji ima. Ajde. Ninja kornjačo. 3000 polovan deo. Dobro, To je pa da, ode honorar na to. I na ruke, koliko da mu dam i... Već ćeš nov deo. I onda ćeš moći da nas voziš još jedno 100 km ako budemo radili s tobom. Neću snimam ovo sad. Šta bi ti da snimaš? Nije bitno šta bih ja da snimam, nego što pun mi je kurac tih vaših nevladinih organizacija koji ti daju pare da snimaš ovde nasilje nad ženama u Velikoj Plani. Što to nismo snimali u Beogradu, ajde reci? Stani, zar je Beograd centar sveta? Da, ali... Čovječe, ima izvan Beograda mesto gde nešto može da se snima. Dobro, okej, u mojoj zgradi ja ti nađem 5 ljudi koji tuku ženu svaki dan. Evo, mogu sam ti da izjave od njih i uzmemo pare, ne trošimo pare za gorivo, meni ne riknu kola. A to što se ne obraća pažnja što se dešava na selu, šta ćemo s tim? Ja hoću da imam prilog grad-selo. Hoću da imam jedno i drugo. Nasilje nad ženama u gradu i na selu. Hoću da imam sve to. Velika razlika, tako. Hoću da imam jedno i drugo. Čekaj, pa mi ovde serijal snimamo, jebote, a? Ja, ove, Backo. Stani, molim te, Backo. Čekaj, gde si ti dobio pare, molim te, samo mi reci to. Nemoj, koje pare sam dobio? Ovo sam prihvatio zato što nemam pare ni... Sačekaj, hoće... Ne treba da slušam. A ne, hoćemo nasilje. Treba da ga slušam. Pa vidi kako se lepo kezi. Hoćemo snimati nasilje na ženama na Vračaru, Zemunu, a? Pa da vi, evropejci, gledate, vas peta. Ti to ne bi gledao. Dokumentarac nasilje nad ženama. Da, ti to ne bi gledao. Srpska Gail Weathers. Zbog takvih se ni ne zna šta se sve dešava u ženama u Srbiji. Backo, bolje ti bilo da skočiš taj bunar i... Gospod, šta on radi?
Joj, Backo! Joj, Backo! Jao, ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem. Pa rekao ti je da, čekaj, znam, rekao ti je da će, da hoće, da radi srpski ringu, čovjek. I šta, evo, pišao čovjek po japanskom hororu. Backo, si stvarno to radi? Ajde. Ljudi, koliko je sati? Idemo. Koliko je sati, Ivana? Sad ću da vidim. Ajde. 9:30. Dobro, tamo, ajde, 9:31. idemo, ljudi. Ajde, idemo da radimo. Bitno da si ti u pravu. I normalno sam ja platila. Izgleda ovde nasilje nad ženama se kod nas provodi. Molim te, Sale. Ja, Sale, ja stvarno. Idi, samo napred. Znam šta ćeš mi da mi kažeš. Znam tačno šta ćeš. Slušaj, mi se pokvarila ova guba. Samo mi fali da sa njim ovakvim ostanemo ovde u ovim uslovima. Pogledaj ga, smešan nam je Backo. Ma smiješan je kao da ne mogu više da ga izdržim. Ajde bre, ajde! Polako, idemo! Slušaj, mi moramo ovo da snimimo. Ja stvarno ne treba da dozvolim da njega mi izgubimo ono zbog čega smo došli. Znaš zbog čega smo došli. Recimo, ja sam ti rekao, pričaj mu, znaš. Pa šta da mu... Ajde, derpe, ajde! Jel osjetiš kako tresi? Šta? Jel osjetiš? Pa levi točak. Da nemam ovog spreja, ne znam kako. Ti turbulenciju u avionu ne bi osjetila. Bitno da si mi ti hipersensitivan. Gdje sad idemo? Treba da ti ponavljam, znači znaš šta skreniš Dobro, ajde, ovde. koliko još imaš ljudi koje treba da... Samo sad skreni levo, ajde. Da raspravimo tako. Moramo da nađemo Kaleu, znaš da ga još uvijek nismo. Intervju sam. Svezala? Nisam se vezala, Backo, nisam se vezala. Ajde, beži što, beži smo. Moje telo, moj hram. Bolje tebe da snimam nego ovo Kaleu. Daj mu najavu. Nasilje nad ženama. Epizoda 3. Snimi tablu, Mi znamo šta bi u Orašju, čoveče. Snimio. Imamo je... A znaš gdje? Ja ove Backo Evo sad ćemo kada da pitamo, sada morat ćemo nekog da zaustavimo, samo... No okej, ajde. Ja slikam. Lepo je ovdje. A selo, ali dobro. Selo već počinju da mi izlaze žmarci neki od ove. Evo, građanke. Ajde, Backo. Znaš šta kako da se prijemo? Aj, pitaj u ženu. Samo sekund. Dobar dan, izvinite, da vas pitamo, da znate gdje živi Kalea? Treba da vode računa o poslovnoj Puta. saobraćajnoj signalizaciji. Super, hvala. Da pa treba. Hvala. Ništa bez vas. Ništa bez vas. Nećemo, jok. Ne. Što? Nemoj mene, mislim, mi smo... Se plašite, Kale? Nemoj, nije on nasilan, ali nemojte. Kako nije A nasilan? jok, nećemo. Kako nije nasilan? Nije, mislim... A mi smo čuli da je nasilan baš. Pa i videli. Ništa, Ma ne brinite, ništa bez vas. Hvala puno, prijatno. Usrla se žena od Kale, Da, čovječe, da. Ajmo do grada, kupimo nešto, popijemo pa se vratimo. Može? Okej, ajde, cool. Ivana, okej. Ovo, snimi kuću, ovo je mogu. Backo, samo molim te bez upadica. Ovo je mnogo važno. A, opusti. A znam. Jel smo gde mu je ono priča? Tu je, kako je rekla ona žena. A da, samo je, aha, je bela ova, To trebalo da je tu, mi smo i ovde, da. Jest. Ovo... Ili ona to je ova, jel tako?
Smemo mi unutra. Smemo, ja što nema psa. A možda ga ima. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo ekipa iz Beograda. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Ivana, drago mi je. Saša, drago mi je. Marko. Kako ste? Pa eto, nije loš. Vruće, jel? Vruće? Baš je vruće mi. Ono, mi jedva preživljamo, ali dobro, preživi se. Mi smo htjeli s vama malo da porazgovaramo, jel imate vremena? Ima. Može. Hoćemo unutra ili? Možete gdje god hoćete, nije problem. Bolje je ovdje da se sklonimo od ove vrućine, ja mislim. Bolje da idemo unutra, jel? Može? Može. Super. Nećemo dugo, nećemo mi puno da vas zadržavamo. Dobro, ja sam mene baš nije sređeno ovaj. Nije bitno ovo. Prijatnije već. Gdje ćemo? Hoćemo ovdje? Hoćemo ovdje, jel? Gledaj, namestim kameru, isključim sada pa da. Kažite mi sa kim živite trenutno? Sada sam. Sam. Trenutno sam živim, čerka mi se udala skoro pre 2,5 mjeseca. Tako da živim sam. Majka meni umrla. Jer to je ono što sam ja snimio, onaj klip. To je majka meni bila, razumete. Ali to je bila fotomontaža. Više je bila fotomontaža zato što je bilo onaj telefon Nokia M95, ono 96, kako beše ono. On je bio žečini kompjuter i to me neko kradno snimio. Tako da sam ja malo bio pripit i to je tako ispalo, razumete. Zbog toga. Kažite mi, ko je sve bio te večeri kada je snimljen klip? To je bilo u ovoj sobi? Da, baš ovo. To je bilo u ovoj sobi? Da. Pa bilo i njih, dosta, bili su jedan, dva. Bili su dosta, četvoro, u pokojnama, mama moja tu bila i tako. Da, to je, mislim, stvarno fotomontaža, napravili fotomontažu da je tako, na primjer, ovog poljača napravi ovako, razumete? A kako mislite fotomontažu, kako se da kažete? Pa ima nešto malo, ali nije ono baš sve ono kako je bilo, nego eto, to je, i sada je to, recimo, kako je to on mene snimio, i znači neko uzeo taj telefon i pronašao taj klip i onda prebacio na tvoj telefon, na njegov telefon i neko je to pustio na internetu. Eto, eto. A možete da mi kažete šta se desilo te večeri? Šta se zapravo desilo te večeri? A u suštini ništa više nije se desilo, to je to toliko bilo, da to toliko ništa više, nije bilo ništa više od toga. Ja posle ja nekad bio glumac tamo u Seljacima, radio sam sa Seljacima tamo. Ja sam bio kao sa Batom Živinovićem sam ja glumio u seriju Seljaci, tako da ja sam bio kao nešto u kadru, svi su bili protiv Bate Živinovića, a ja sam ga jedini kao štitio u seriji, šta ja znam. I onda smo mi, oni kad su nas snimali, ajmo proba je uspela, ajmo akcija i akcija je uspela. Da, ali da se vratimo na klip samo na kratko. Možete da me opišete situaciju, da vidimo kako je počelo, šta se desilo, kako se završilo? Pa može, zašto da ne? Evo samo da ja... Držite, nema problema. Uzite, budite vi. Pa može, pa eto, to je tako bilo. Ja sam bio pijen te večeri. Onda su mi stavili, sad da ne pričam šta je. A šta, baš me zanima to. Pa dobro, to baš nije za priču, ali strava, eto. Pristo obično, pa popili smo malo, to nije bilo mnogo strava cigara. Sad, kao navodno, moja mama je spremila nešto za večeru, međutim, oni su, ja nisam javala ceo dan, šta ja znam, i ja rekao da uzem da jedem, nema ništa, šta evo? Ona, pa nema, pa kako si dala ovima, meni rekao nisam ništa ostavila i onda sada mogu da, ti si krljala, šta sam ja krljao i tako to. I onda kao, ja u prozor ovo, pa tu televizor bio pored mene i onda sam ja kao nju tu sad, to je tepsija lagano, nije to tiganj da kažete, nego to je tepsija bila jedna. I to je uminuti, i samo je pipneš, ona zvuči, razumeš? I onda sam tu počela priče i ovo, ono,
kao ja sam se ovo sve, to taj klip najžešći bio. Najžešći klip koji, pa ja ne znam koliko imam gledalaca. Ja imam preko 1.000.000 gledalaca, imam možda i 2. Jeste, najgledaniji. Najgledaniji klip što postoji. Da. Da. A kažite mi, da li vas ljudi prepoznaju posle tog klipa na ulici? Poznaju me svi, hoće da se slikaju sa mnom kad me vidu na ulici. Da, daj molim vas, molim te, možda se slika s tobom, može, zašto da ne rekao. Znaš, ja sam teo da idem i ovamo, ali posle nisam teo da idem, kod Radašina. U kako se zove, u njegovom mestu, gde on živi. Da, tamo. Da li su se slične situacije pojavljivale ranije? Mislim, da li ste imali ranije sukobe? Znate šta, mene dosta ima na profilu tamo na Facebooku, kako su me slikali, kako sam ja vozio motor, pa kako sam ovo, pa svašta ima na Facebooku. Pa napravili su miksevi, razumeš, evo recimo onaj Vojošević, trener Partizana, ne znam s kime se svađao, razumeš, međutim kao on priča, ne priča on nego ja pričam u njegovo ime, napravili su miksevi, tako da sam postao popularan. I ličite malo na Vujoševića. Verovatno, ne znam. Istina je. Backo vidi Backo. Šta je za vas nasilje? Pa dobro, to je nasilje recimo kao dođe u porodici, ali dobro nije to tako bilo, mislim, to je više, nastavljeno sad ispalo kao gluma, nisam ja to, nisam stvarno to tako da uradim, nego to je, eto, suštinski da, što sam bio pijan i to nije, ali nije to bilo kao što oni misli da je to. Taman posao, Bog, sačuva me da majku bi ja ubio taman posao, to nema, Bog ne. Dobro, majka meni umrla. Da li vam je žao što ste to uradili tada? Kajem se, žao mi je. Bio sam pijan i kajem se, da. Je to bilo prvi put? Prvi put. A poslednji? Ne, samo to je tad bilo i više nikada nije bilo. A u kakvom ste odnosu vi bili posle toga? Sa majkom? Da. Ne, pa dobro, pa mene majka nije mogla da mrzim, ti ja majku nisam mogla da mrzim, ne, to je normalna stvar, ja... Naravno, majka je majka. Majka je majka, mene je žao za majku i duša boli, razumeš, evo 3,5 godine, kako je majka umrla i tako da. Mene je žao za majkom i tako. Ali možete da nam pokažete šta se desilo? Mi smo u toj sobi gde se sam klip desio. Pa ne, koliko sedeo tada? Pazite, tu je bilo puno soba tu je bio neki jedan sto, ovdje je bio krevet, tu je Keva, tu ležala Keva, tu je bio krevet, da. Tu je bio kauč i on je tu. To me nedostaje ona sad. Kako da ne? Kako da ne, puno me nedostaje. Ona je ovdje sedela. Da. Kako da ne? Mnogo mi nedostaje. Jeste vi bili jedini sin njen ili... Imamo još jednog brata, ali on ne živi s nama, on je u Austriji, u Beču tamo, on ima papire, radi tamo ženjenje. Tako da nemam nikakve veze sa njime. On je bio kući, ja sam njega zvao, bio je kući kad je baš Mikela umrla, isto i on, isto kao ja što sam joj sin, ja sam njega zvao, on nije mogao kao navodno dođe, pokvario mu se auto, šta ja znam i tako nije došao, nije teo da dođe. Znači sad se sami ovdje? Da. U redu, to bi bilo to. To je vrauće. Mnogo. Ajde mi vidimo, mnogo pešačimo, ja više nisam sigurna, jer nema tamo... Neko sedi, aj pitaj je to, pitaj. Dobar dan. Jeste vi profesor Branislav Blagojević? Bivši profesor. Odlično, ajmo. Čekaj. Ajde. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Najavila sam vam dolazak prošle nedelje. Snimamo jednu reportažu u vašem kraju, pa bismo malo da porazgovaramo. Ipak ga je ščepala. Meni nešto kažete? Gledam onu mačku, kako već sat vremena čeka i prikada se grupici vabaca. Ščepala je onog najdebljeg. Što ono već treba priča?
Ele, kada smo se čuli, spomenula sam vam da radimo prilog na temu nasilje nad ženama. Da li možemo da razgovaramo malo, ali onako ukratko, kao kad pričate svojim đacima? Može. Nasilje nad ženama... Ja se izvinjam, možemo da namestimo, ne sviđa mi se ovo motiv, pazi ovdje. Ne znam, ja znam da Backo voli da šparta i to, znaš, da sklonimo ovo. Ne sviđa mi se uopšte, samo da namestimo kadar. Jel nije problem, profesore? Sejte tu, možeš, ma ne, ovako. Odavde hoćeš? Ovako hoćeš? Upravo. I to je to, vi ostalo... Jesam ja u redu, stale. Pa idemo, znaju da odradiš. Hoćemo, naravno, samo polako, molim te. Polako. Šešir? Profesore, ste vi spremni? A šešir? Ništa ostaje šešir tu. A, jel nam ne smeta šešir? Možda bolje, stavite ga da čisto ne sviđa mi se scenografija ovo vaša je okej, ali šešir mi se ne sviđa. Nije problem, stavite ga na tintaru. Nadam se, nosite šešir ovaj, jel? Stoji ovdje za... Jel? Pa ćuti sad. Ili ga stavite. Tako je, bravo, hvala, odlično. Jel možemo... Ajde, kamera ide bre, šta ti je, ajde. Ajde polako, ajmo akcija. Ajde, Gail Venice. Može. Nalazimo se pred kućom lokalnog istoričara i sociologa Branislava Pavlovića. Dobro, okej, ajde polako idemo. Blagojević se zove. Dobro, idemo polako, kamera ide. Ajde, nastavi. Jel kamera ide? Ajde. Ajmo akcija. Nalazimo se pred kućom lokalnog istoričara i sociologa Branislava Pavlovića, koji... Jesam opet pogrešila. Šta je problem? Ne mogu, Saša, znači dekoncentriše me, molite, znači... Ne, nervirate Backo, znam, ali... Čovjek čeka, čuti, ajde, čovjek čeka. Ajde, ja se izvinjavam, molim vas. Blagojević. Hvala. Otišla, ajde, polako, pusti se. Ajmo akcija. Ajde, polako, 3, 4, sad. Nalazimo se pred kućom lokalnog istoričara i sociologa Branislava Blagojevića. On će nam reći nešto više o sve prisutnijem fenomenu, a to je nasilje nad ženama, kako u gradskoj, tako i u seoskoj sredini. Nasilje nad ženama na selu... Položaj žena na selu, naočito nekada, bio je veoma težak. Uzmimo za primjer recimo period od pre nekih 200 godina. U vreme Prvog srpskog ustanka u Srbiji nije bilo pismenih žena. Danas su međutim žene gotovo potpuno izjednačene sa muškarcima i na polju obrazovanja i na polju prava, te stoga... Samo sekund. Profesore, kada smo se čuli, pričali smo o sasvim jednoj drugoj temi. O čemu vi meni sad pričate? Govorimo o položaju žena i pravima žena. Ovako, za vas su mi rekli da ste vrhunski poznavalac istorije vašeg kraja i da možete da mi napravite paralelu nasilje i položaj žena u istoriji i kako je on tekao kroz istoriju, naravno uzimajući u obzir selo i grad. Vi mi govorite o nečemu drugom. Jel treba da lažem? Nasilje nad ženama, ono kako vi ciljate, danas više ne postoji. Kako ne postoji? Kako ne postoji? Mi smo danas radili i uzimali izjavu sa čovekom iz vašeg mesta. Sale, molim te, pomozi mi, kako se zove čovek iz klipa? Kalea, šta sam jeo? Upravo. Koji vrši upravo nasilje i to nad svojom majkom. Kako drugačije tog čovjeka da nazovemo osim monstrum? Kažeš monstrum? Želite da čujete priču o najvećem monstrumu koga je Srbija videla, a poreklom je iz ovih krajeva. Mene ne zanima. Želimo da čujemo. A kako monstrum? Kog tipa? Ako bi da čujete priču o čovjeku koji je postao i ostao sinonim za strah, mogu da vam ispričam o njemu. Pa zanima nas. Ha? Pa on, Ivana? okej. Apsolutno ne. Može, profesore. Mislim. Ja se izvinjam, Savo Savanović, možda.
S obzirom ste rekli da iz ovih krajeva, to mi je poznato. Jeste i nije. Sava Savanović, Petar Blagojević ili... Petar Arnaut. Ne, Arnaut, kako se zove? Pavle Arnaut. Na koga god da ste mislili, nećete pogrešiti. To je zapravo jedan čovjek koji je živeo u neposrednoj blizini ovog mog sela. Ma ispašće da je sam Bog izvore Ekološće. I tako se zove ovo selo. Ivana volim. Ako bi da čujete priču koju bi narod želeo da sluša, onda... Može. Da vam Ma ne pokažem. dolazi Ne, mi smo došli da snimimo ovdje temu nasilja nad ženama. I ako to ne snimimo, ne znam. Profesore, možete li kažete još samo par reči o toj njenoj temi, a posle da nam pričate o Savi Savanoviću i... O nasilju nad ženama ne želim da pričam, to jest ispričao sam ono što imam da kažem. Mogu da vam pričam jedino o prvom srpskom vampiru iz ovih krajeva. Samo, profesor. Ajde da ovde napravimo rez, da odemo na neku lokaciju koja je zanimljivija, pa da nam pričate o... Molim, može? Vrlo rado. Ja sečem ovde. Večni interes čovjeka za nepoznatim neiscrpna je tema koja inspiriše generaciju istraživača. Tako sam i ja, slučajno nabasavši na rad jednog mog pretka, došao do zapanjujućeg otkrića. Ovde, na ovom mestu, nalazila se nekad vodenica u kojoj je, po njegovim istraživanjima, nepoznato biće davilo seljane koji bi zanoćili u vodenici. Čekaj, hoćete kažete ovde je ova bara, sad tu je bila vodenica? Da, tu je bila vodenica. Dobro. Od vodenice je ostalo samo ime koji nosi susedni etno restoran. Dobro. A ovde su samo ostaci gotovo jedva vidljivi tragovi nekadašnje građevine. Za vreme Požarevačkog mira u periodu od 1718. do 1739. godine na teritoriji današnje opštine Savanovac, koje se nalazi odmah pored Velikog Orašja, odnosno sela u kome se sada nalazimo, nalazilo se selo Livat. Dobro. Samo selo je često menjalo broj stanovnika, što je normalno, budući da su u to vreme Turci predstavljali konstantnu pretnju. Međutim, u pomenutom periodu selo imalo nekih 10 kuća. Dobro. U jednoj od tih kuća živo je opaki kmet Sava. Dobro. Kako kaže predanje, a i pojedini istorijski izvori, njega su Turci odredili da bude neka vrsta posrednika između njih i raje. A čekajte, profesor. Hoćete da kažete da je Sava radio za Turke? Mislim, nije mi jasno, da li je ubio za Turke ili... Bio je posrednik. A šta znači posrednik? Znači da je ubio za Turke? Posrednik između njih i raje. Turci su mu dali to ovlašćenje. Dobro. I on je mogao da ubija. Bio je vampir. Ne verujete mi. Kakav vampir? Prvi srpski vampir. Ne verujete mi? Pa, mislim, jebi ga, nije mi sve jedno da... Pokazat ću vam još nekoliko lokacija i ispričati još nešto vezano za njega, a vi vidite sami. Mislim da će biti više nego dovoljno materijala za dobru reportažu. Ovo iz... Ovde je... Nalazimo se na starom groblju na kome je sahranjen prvi srpski vampir. Tada su ga zvali Sava Blagojević Arnaut. U blizini ovog groblja nalazio se manastir Divostin, a i samo groblje je bilo mnogo veće. Po završetku Požarevačkog mira
Pouzdano znamo da je jedan sveštenik iz manastira otišao u manastir Lelić u blizini Valjeva i odneo priču o opakom kmetu Savi. Priča je vremenom zaživela među lokalnim stanovništvom i postala legenda zapadne Srbije, koju je 1880. Milovan Glišić pretočio u svojoj pripovedci posle 90 godina, stvoriši od Save prvog vampira u literaturi. Pored ovog sveštenika imamo priču o još jednom svešteniku koji je otišao u okolini Velikog Gradišta i tu su zapisi o Savi koji govore da je srpovima i noževima vadio oči svojim žrtvama. A čekaj, hoće mi mislite, to je u priči Glišića ili... Ne. Nego? To su zapisi koji su ti sveštenici poneli i oni su... Gde ja mogu da nađem te zapise? Ti zapisi više ne postoje. Oni su potopljeni u vodi. Nakon što su ovi manastiri koje sam spomenuo. Pa da, ali mislim, ova vaša priča, mislim, mogo je da mi ispriča bilo ko sad, na osnovu čega ja da baziram, mislim, na kojim... Priču vam može potvrditi najbolji poznavalac srpske fantastike, Milanče Marković, koji živi u blizini, to jest u selu Veliko Orašje. Kako ste rekli samo? Veliko Orašje. Ne, čovek kako se zove? Milanče Marković. To je moj dobar prijatelj. Dobar dan. Dobar dan. Da vas pitam, jel ste vi čuvar ovde ili? Jeste, čuvar i groblje čičimo. Aha, a teo sam da vas pitam, pošto ovde kruže priče da je ovde sahranjen Sava Savanović. Jeste. Jel znate nešto o tome? Pa on je sahranjen tu je njegovo telo metuto i onda je to proslavljeno u našem selu Krnjevu. A jel on, mislim, priča se za njega da je bio vampir i to, mislim, znate? Pa ima kada se povampirio, ali na kratko je bilo. A kako, mislim, jel vi znate koji je od ovih grobova njegov? Jel on ima svoj grob? Pa imao je, ali to je već propalo i nema nikakav spomenik, nikako, sve je krstača istrulela i ne poznaje. A njegove kosti su i dalje Dalje su tu, da. A možda mi pokažete to mesto? Pa tu je on baš crkvu bio ovdje. Gde? Ovdje gdje su ne spomenje dole. Onamo dole u dvorištu. U dvorištu, da. Gde? Tamo, oni grobovi? Da. Jer oni su to se sahranjivali ovdje. A ne tamo, van groblja. Pomaže Bog. Bog vam pomogao. On je tu sahranjen, Sava, a onda je to mnogo godina prošlo. A možda mi pokažete, teo bih baš da vidim. Može. To je taj spomenik, to je ovaj ovdje, znate. Koji? Taj u sredi. Ovaj polomljeni? Da, ta je slova onda je uništena, jer je to mnogo godina prošlo. Znači ovo je njegov grob? To je njegov grob, ovdje. Ovaj? Tak. A ovi su mladi svećenici. Minuli, a to je njegov grob. Ali nigde ne piše ime, ništa. A nema, pobrisalo se i rođake. Ali vi živite ovde u blizini ili? Tu smo odmah na početku. A se vi ne plašite? Nikoga. Ne? Ne, mi ovdje spavamo na dvonaru. Gde ovdje spavate gore? Da, tu legnemo i noću i svetlo ima. Nema, mrtvi ljudi se nikad nisu plašili. Samo živi. Pa ima kada dolaze neki sektaši. Dobro.
sektaši dolaze i vrše neke tu na grobnicama sekte. Aha. A ja se malo i plašim neki put, ali oni, imam jedan kapak, zatvorim zvonu i tako čutim, ne smijem da se pojavim. Da. Eto. A odakle vi se dolazite? Iz Beograda. Divno mi, Bog vam. Hvala vam puno što ste mi pomogli da mi ispričate. Hvala mi, Bog vas pomogao. I zdravlje dao. Takođe. I živ mi bio. Takođe. 1000 godina. Takođe. Tako, Bog me ne se blagoslovi i zdravlje da. Svima vama. Hvala. Ja ovdje sam podržavam groblje. Pa malo i u blagoslovi. Dobar dan. Dobar dan. Milanča Marković nam treba. Ja sam. Drago mi je. Ivana, mi smo televizijska ekipa iz Beograda, ovo je naš reditelj. Saša. I naš snimatelj. Zdravo, drago mi je. Profesor Blagojević nas je uputio Znam, profesore, da. On je rekao da ste vi najbolji poznavalac srpske folklorne fantastike. Pa mi smo najbolji prijatelji, pa verovatno vam je to zbog toga rekao. Pa eto mi ajde da čujemo tu neku pričicu. O čemu? Pa ne znam, srpski folklor, fantastika, ajde da vidimo šta je to. Profesor Blagojević nam je rekao da ste vi najbolji poznavalac folklorne fantastike u Srbiji. Istina, naravno. On voli da preteruje, ali nema veze, ja prihvatam to. Sviđa mi se ta definicija. Izvolite sedite. Izvolite sedite. Dobro, skromno. Dobar dan. Ovo je moj prijatelj Zatimir Pantić. Dobar dan, drago mi je. On je iz Štubeka kod Negotina. Možda ga i poznajete sa TV ekrana. A meni ste nešto poznati, jel ste vi glumili emisijama kod Memedovića možda? Jesam. Kad god je radio o tim ističnim pojavama. Pa to, istočna Srbija, Vlaška magija... Vampiri, korakondžule, tako. Da, pa vidim da ste mi poznati, ali nisam mogu u trenutku se sjetiti. Ja ne znam iz te priče, ali sam i ja iz Negotina, tako da je i meni zabavno. Pa verovatno si ranije otišao iz Negotina. Sada zanima. Ali ako su ti korenje odande, imaš nešto... Sada zašto vas je profesor uputio, video je Zlatimir da je došao kod mene, zato vas je uputio ovde, pre će biti da vas je uputio na njega nego što vas je uputio na mene. Pa dobro, ali... Ništa, pa profesor nam je pričao o baucima, vilama... Akrepima, zmajevima i tako dalje. Da, ali napomenuo nam je nekog demona iz vode koji se priziva iz vode. Naprata. Naprata. Pa mislim to... Ne znate šta je naprata i... Da, nije znao baš najbolje da nam objasni, ali... Pa to retki su koji mogu da vam objasni. Naprata to je demon koga vračare izvlači iz vode. I upućuju na neko lice kome hoće da naude uglavnom. Mogu oni da se naprate i sa nekom dobrom namerom, ali to se uglavnom ne dešava. Znači, obično se pošalje sa nekom zlom namerom da nekome nešto učini loše ili zlo ili, ne daj Bože, čak i najgore stvari. I što je najgore sa napratom, naprata je biće koje je neuništivo. Vampir otkopate, zabijete mu glogov kolac u grudi i on je mrtav, on više ne postoji. Napratu ne možete da ubijete, on je neuništivo, to je demonizm koji se nalazi između ovog i onog sveta. On obavi svoju dužnost, kad je završi, on se vraća odakle je došao i to je to. Znači, nema načina da se oduprete naprati. To je jedan možda od najgorih demona koji mogu da se prizovu sa onog sveta. Još niko nije ubio napratu. Ili nešto pokušao da je... Možda je neko pokušao, ali jako loše prošao, izgubio glavu. Tako da nije se igrati s tim. Ili tražiti, odnosno prizivati je, ili odustati potpuno. Inače to... Ko nije stručan, ko se plaši, ko ima slabo srce, ko je imalo tako... Prizivanje demona, dalje moguće, mislim, o čemu pričamo, ljudi. Ona ne veruje da... Šta ne veruje, pa ja hoću lično da vas odvedem da to vidite. Jel bi mogo? Ja hoću lično da vam to pokažem, ako ste voljni, ako imate smelost. Gde se to radi inače? Gde se to radi? To se radi na dubljim vodama, tako, 2-3 metra dubine, ne može baš na nekim plitkim vodama, znači na Moravi je to najbolje, može i na drugim nekim, na Peku, na Timoku. A čekaj, Zlatimir, jel ste vi već imali takvog iskustva, jel ste prizivali? Jesam, i video sam i pokazivao sam tako, da. To me je zanimalo, znači videli ste napratu. Da, najgore je kad se to prvi put izvede. I kad uđete u suštinu, tako da to nije igra, naravno, bespotrebno ne treba raditi.
ili ako je A čekaj, mislim, ne razumem, kakav naprat ima oblik čoveka ili kako? Liči na čoveka. Liči, da, najčešće, da, ali ne mora, ali je stravično da se vidi, to je jezivo. Vi nikada ne znate šta će da izađe. To su oči iskolačene. Meni je to sad ono... To su iskolačene oči ovolike, to je pogled iskošen, to je... Pogledaj Ivanu Backo. Čak i ne smete da gledate u naplatu direktno u oči, to je veoma... Pa to je stravično, to je... Čovjek dobije srčku, to je neverovatno. Da se dešavalo tako nešto? Pa nije, ali zato što nisu odlazili tako neki plašljivi. Znači, od mene, otišli su koji s namerom... A čekaj, ne razumem, sa kojom namerom? Hoće da vide. Ili da vide kako se to radi, ili hoće da izvuku naplatu, da usmere ka nekoj osobi, da učini neko zlo. Šta, vi biste da snimite to? Ne bismo. Da, ne bih. Evo i Milanče pristaje da to... Ja vam preporučujem da poslušate glas razuma. Nemojte da se igrate. Jel' tako? Zato kako kažu, bolje je verovati nego uveriti se. Veoma je opasan ritual. Kako ste rekli, ja se izvinjam? To, ali to zaista postoji. Veoma je opasan... Kako ste rekli, ja se izvinjam, bolje je... Bolje je verovati nego uveriti se. I to je uvek bilo tako. Znači, nemojte da se igrate sa tim. Lepo bi bilo da ti to sad snimiš i dokačiš negde na internetu i da se hvališ tim snimkom, ali je... Ceo postupak je veoma opasan. Zašto je opasan? Zato, ako se poremeti sam proces vađenja naplate. Kako izgleda? Mene to zanima. Kako izgleda? Hoću to da vam objasni, to nije problem. Ja ću na licu mesta to da vam pokažem. A kako? Šta? Ali samo da Milanče hoće da nas odvede i da bude prisutan. Ne bi ja, ipak je on slučan. Jer ja mogu da pogrešim negdje, znate, to su opasne stvari. Ma više će oni da pogreše za time nego što ćemo ti ja da pogrešim. Ja usleperim stani, ja imam strah. Oni će da pogreše, zato što je potrebna apsolutna tišina kada on izvodi svoju tišinu. Dobro, to je isto kao deo obreda, jel? To je deo obreda, apsolutna tišina. Ako je bilo jači uzdah, ili bilo reč, ili bilo šta, onda on zaustavlja naplatu u prostor između ovog i onog sveta. I više ne možete da je vratite ni tamo, ona ostaje ovde. To je najveći problem. I teško onima koji se tog momenta nađu na obali. Veoma je opasno za sve. Pogledaj Ivanu Backo. Čuti bre, čekaj. Zato razmislite dobro da li hoćete, nećete. Ja hoću, evo, stojim vam na raspolaganju. A čekajte, ne razumem. Rekli ste prvo da ako je zovemo, da šaljemo je na nekoga. Da. Pa šta se ako pozovemo? Ali i ne mora. Može da se zove. Nego? Može da se izazove, samo da je vidite i ostavite i vratite je nazad. Prineste neku žrtvu, neku žrtvu, naravno. Kako žrtvu? Mislim, ne mogu ja sad... Pa može u... Šta, da ubijem svinju, kokošku? Dobro, može i u hrani nešto. Može i u hrani. U žitaricama, u hlebu. Parče hleba. Šta, parče hleba da stavite? Teglu meda stavite, neko voće. I dobro, i šta se onda dešava? Šta kad je... Ona izađe, uzme taj hleb ili žrtvu, šta, ne razumem? Da, uzme žrtvu, da. I vrati se u vodu. Vrati se nazad, odakle je došla. Ali naravno uz to postoji određena basma, znači iskrena. Kako? Basma, znači tekst koji se izgovara. Aha, dobro, bajalica. Da bi se udobrovoljila da izađe. Odnosno, ta naplata da izađe. I još više da bi se udobrovoljila da se vrati. I da se vrati, naravno. To je najvažnije. Jeste. Sad se vrati nazad, mi te molimo u tom smislu, izgovara se također određena basma. Dobro da vas pitam, jel postoji ovde neko mesto gde bi mi mogli to da... Pa evo, tu je blizu 20 km, evo Milančić će nas odvede. Eno, Janko Sprut, tamo je najpristupačiji da priđe do obali, vode duboka i tu može se se tu inače izvodi taj obred? Čekate veče i eto, obred, tu vam je Zlatimir. A recite mi, jel se tu inače izvodi taj obred? Pa nikoga ne izvodi, ovde to niko ne zna, Zlatimir je došao iz... To niko i ne kaže u komšilu koje ja idem to da uradim. To je tajna, to je smrtna tajna, to je... To niko, niti se ko hvali. Da vas pitam, jel... Bi vi hteli da pokažete, mislim da mi probamo da snimimo to? Kakvi? Ivana? Ne. Ivana. Mislim, zahvaljujemo poslušajte glas razuma. Ivana je glas razuma, jel? Koliko bih ja to sad... Ne možeš Backa za ovako nešto dobro razumiti. Ja i da prihvatim, ali znate šta, ja se više plašim zbog vas. Ja znam kako da se ponašam i znam kako da učinim čak i ako napadne mene, ali kako ja vas da zaštitim? Zašto? Ne razumijem. Pa ja ću biti grešan za vaše živote. Ali objasnite mi zašto bi me napala naplata. Ako poremetite ritam, ako poremetite sam proces izlašava. To je nepredvidivo. Sam ritual, jel? To isto ko ne zna oko struje da radi, ne mora ni da radi. Da ispustite glas iz sebe. Aha, znači to je to potpuna tišina, jel? Pa nije, čutaćemo naravno. Dobro, ali budite sigurni. Naravno, pa da. Budite sigurni ono što obećate i ako ste stvarno odlučni, ako imate nameru. Ivana nije Backo, jeste.
šta ako slučajno, eto, ne znam, neki zvuk pustimo, šta onda? Onda smo najbali i ja i vi, da kažem tako, čisto narodski. Baš tako najbali. Pa ništa, imat ćete poverenje u nas, Backo. Imat ćete poverenje u nas, jel? Dobro. Evo ja, imate do večeras do 8, fore da razmislite do 9, do 10. Jer ne bi da prosto stavljamo i vas. Možemo onda večeras da probamo da... Možemo, evo, ajde. Kako ste rekli, taj Jankov Sprud? Jankov Sprud, da, naravno, na Moravi dole. Tamo je svi znaju gdje je to, odvezite se, pogledajte, imate vreme što kaže, razmislite. Dobro, Backo, pitat ćemo. Ja ću da dovedem za tim, raspremit ćemo sve što treba. A dobro, treba nešto šta, da donesemo nešto? Mi ćemo obezbediti rekvizite tako da to nije vaša briga. Vi samo da pođete i da budete posmatrači i to je to. Jer ne bismo ni smeli vama da... Šta, mora kad padne mrak ili šta? Mora. A dobro, onda da... To je ritualno pravilo i to ne može, tu nema odstupanja. Ne znam što smo uopšte morali da idemo sad ovo. Pa dobro, čekaj, šta sad, završili smo, intervjuisali smo sve te tvoje ljude, završila si svoj filmić, i onako ne možemo pre sutra da krenemo za Beograd, tako da... Znam, ali znaš šta imaš problem s autom? Sad idemo tamo po nekim rupčangama da se lomimo, da ne znam šta radimo, neki put. Slikam te. Evo, boj. Ma daj, ajde bre. Čekaj, stani. Daj čovječe, možda vidimo bre, možda vidiš, pazi, prilika. A Saveza, možda veruješ to? Stani. Da vi znate ko je taj čovjek? Mislim, naravno, ono, znaš. Što Svetića mogu da bude i tamo neki s Marsa, meni ne interesuje. Pa to je Zlatimir. Ko je? Kako se preziva, jebem li ga, ne znam prezime, ne bi. On je bre snimao sa Memedovićem, sve to u Vlaškoj magiji, istočna Srbija. A on je... Čekaj, ti veruješ da će on sada prizove to napraviti? Znam, ali šta, pazi, ali Ivana, znači o tome isto razmišljam. Dobra, šta, čekaj, šta ako se desi i vidimo naprotu? Da, a šta ako vidimo? Šta onda, a? Stvarno, Ivana, šta onda vidimo? Daj, ne može. Čekaj, pazi, moramo da prespavamo ovdje da bi vratili ključ njegovom ortaku. U svakom slučaju. I šta sad, idemo da spavamo u... Gde da idemo da spavamo? Mislim, to... Ajde, idemo ovo nam stane. Imate to nadprirodno kao na zovi, a ovamo realne stvari moram da vas ubeđujem da idemo da snimamo. Zato i srpska kinematografija prolazi kako prolazi, zbog realnih stvari. Previše realnih stvari. Ovdje rekao skretanje. Toga nema. Pa valjda to skretanje. Jeste. To je skretanje. Sećam se ovog ovde. Pričao je kako je ovo fancy jako. A vidi, mislim Reka, jel? Klub Reka, tako je. Da, urbano neko mesto izgleda. Reka White. Tako je, nisam uhvatio tablom. Ništa, ajde idemo da snimamo. Ivana, čuješ? Reci, ti frka. Pa mislim gluposti, ne, plašim se, ali mislim daj, reci, a baš bi volio da se plaši. Kako bi Backo sada volio da se ti plašiš, čoveče, priznaj, Ivana, priznaj zločin. Ne mogu da pronesem ovo selo, znači ću da vas prsnem sve. Ne, ostani u koli. To ću i da uradim, Pa na kraju krajeva, stvarno. Kako? Dobro, šta sad jebi ga? Pa gubim vreme ovde, mogla sam da se odmaram, sutra sam svašta čekam za Beograd. Pored štale da provedeš vreme, šta u? Gdje bi provela vreme? Da, onda će komarci da mi izujebaju. Pa jo, dobro, šta? Ima ih. Prizvaće čovjek nam nešto. Idemo. Went on down. Stvarno nešto Jok, ja ne, pa ja slikam, ja gledam kroz ovo, mislim, daj mene si ljudi. Backo. Pa mene si, mislim, ja rekao pojaviše se Sveta Trojica. Jebote, toliko ste se umrtvili da... Čekaj. Mislim da je rekao levo. Da, glavni put da pratim, to je to. Valjda je to ovo, a? Pazi, ono, valjda je to ovo da treba da dođemo. Spremali da krenete da odradite reportažu, ja sam suslikao. A, zar nije lepo? Slikao i režirao, lepo. Ja ovde samo vidim mesto za komarce, bubašvabe i ostale stvari, ali ajde. To je to, nema šta, nema drugi koji prilog. Backo, dođi ovo. Znaš šta, možda neku trenutku peca na tretu. Ajde, nemoj da se zajebavaš.
Ne mogu, stvarno. Ne znam sad ni gde mi je onaj sprej. Nemoj da me snimaš, znači nađi tu svoju naplatu pa je snimaj. Eno je preko. Samo nešto. Evo je. Eto ti je naplata. Backo, izvini. Backo. Ti kolege ribolovci možda su upecali. Šta ćeš sad da napraviš? Pa i sad ovo. Evo režim, imaš mene, nemaš nikog, nemaš... Dobro, šta, čekamo Zlatimira da nam pokaže, šta hoćeš, ne razumijem ja. Švenku ulevo na Ivan, molim. Gde je Ivana? Je li izašla iz auta? Je li izašla iz auta? Jeste. Pa ne, je li u autu? Jel si u autu? Nisi. Ja ću da se vratim u auto. A pa ajde vrati se. Boje da se vrati, ja ne mogu ovo da podnosim. Ajde vrati. Što se mene tiče, mogu i da budem u autu. Nemoj da budeš u autu, daj sad, pa viš da fino ovako čovječ. Pa šta, lepo. Vašeg Zlatimira i vaše naplate. Javite mi kad se pojavi. Ajde. Šta je sad, se smorio? Ma nije se smorio. Ja kao reportaž, kao evo nas ovdje sad radimo Backo ovo sranje. Pošto si Ivanino, jel, završio, to je tebi bilo sranje. Dobro jebote, šta bi radio u vikendici? Ma, mislim, to upravo si, znaš. Nisam ja bio protiv da se dođe, znaš. A to on kao... dobro jebote, šta vidio si, šta je čovjek pričao, što sada ne dođemo da snimimo tako nešto? Ne, to, znaš, ono što verujem, to ste bio rekao, znaš, ono, brate, nije da sam skeptik, znam da ne postoji, a me zanima, znaš, zanima me, znaš. Jebi ga, ajde, valjda će dođu, ne znaš što kasne, pitao materiju. Jel radi ova mala? A radi ova mala, može da osvetli tebe u priču. Kako da priđe bliže? Ne može. Da li ide neko? Ček. Evo to. Saša! Ovdje smo. Ivana, ajde upali farove, molim te. Ne vidi se ništa. Ništa. Dobro. Evo, tražili ste, doveo sam Zlatimira. Dobro. On će to da vam uradi zašto ste ga molili. Dobro. Moje je da vas upozorim da je bolje da verujete u ove stvari nego da se uverite. Znači, još nije kasno da ugasiš svoju kameru, da ugasite svoje svetla. Ma ne, nema toga, ne. Pa ne može to, Milanče. Dogovaramo se nedelju dana da uradimo ovo. Ne može tako. Jesmo došli, to smo dolazili ovdje, ajde. Dobro. Ja ovome da pristupujem neću. Znam koliko je opasno. Molim te upozorih da vode računa na tvoje instrukcije. Ti si najviše pisao iz ovog kraja ovdje, ja sam iz mog timočkog kraja najviše o tome, prema tome moraš da ostaneš da to izvedemo i da pokažemo. Ja znam sa čim imam posla i neću da... Znam ja, evo, drhtim, ali šta da radim, ajde. Ti si pristo, izvoli. Rizik postoji svuda. Vidimo se, ja vam želim svu sreću. Dobro. A treba ćemo. Ajde. Šta mu je? Ne, strah. I mene je strah, ali evo radit ćemo to. Jebi ga, niste tako izgledali kad smo pričali kod njega. Pa nismo, ali viša sila ovdje, pogledajte mrak, pogledajte vodu, vodeno prostranstvo. Jer tu ima svega, nečitih sila, demona, svega. To je haos, ali idemo da izvedemo. Ništa, ajde idemo da vam pokažem kako se to izvodi. Ovako, sad kad budem počeo da izvodim, ne smete da progovorite, ako hoćete da ovo izvedemo uspješno. Evo, ja ću baciti žrtvu. Šta znači, totalno tišina, ne razumijem. Potpuno tišina, ništa da se ne čuje. Šta, od ovog trenutka? Ovog trenutka sad. Naprato, evo ti 9 zrna kukuruza. Evo ti 9 zrna pšenica. Evo ti 9 zrna ječma. Evo ti 9 komadića hleba. Sad. Sad! Ljudi, šta radite? Što shvatili ste ritual? Šta vam je? Pa vi ste budale! Pa gonite se, bre! Šta je ovo bilo? Šta je ovo? Šta vrištiš? Šta vrištiš, koji kurac? Ti rekao da ćutiš sve vreme dok... Što vrištiš? Video sam u pičku materiju! Zajebi, uđi u kola, bre! Uđi, otvaraj! Smiri se, bit ću okej.
Daj, Backo, smiri, ono je u šoku, jebote. Daj, šta je ono bilo, jebote? Backo. Ivana, molim te, smiri, Ivana. Aj se smiri, molim te, jebote. Molim te, se smiri, jebote. Ivana. Backo, bre. Šta je? Čuti više, bre, čuti! Brate, ja ti kažem, smiri, ja ti, brate, dovoljno mi što me vrisnula, bre. Dovoljno mi što me vrisnula, brate, da se ti dereš, bre. Šta je bilo, brate? Šta je bilo? Hoću da znam šta je bilo. Šta je bilo? Jel nam čovjek prizvo napratu? Šta sad? Što je prekidala ritual? Jebote, mogla je naprata samo da uzme taj hleb. Jebo. I šta je? Čekaj, stani. Nisam čuo. Uzme lebac, grišne lebac i šta? Čekaj, zašto? Šta sad? Zašto? Mislim, ne razumijem, čekaj, mi sad treba da se plašimo. Zašto? Ne znam, daj, Ivana, molim te, malo si... Vi ste bili tamo, šta je bilo, šta je pričao čovek? Šta je rekao na kraju? Da smo najebali, zašto? Zato što je prekinula ritual. Pa što onda je ona najebala samo? Prekinula ritual. Šta je? Ha? Pa ajde, koji vam je, jebote? Šta, vidjeli smo to, zbog čega smo i otišli, šta smo otišli da vidimo, šta vam je, čovječe? Ivana, si smirila? Ha? Sale? Šta? Hajde, dobro, jebote, šta vam je, ljudi, šta ste očekivali da vidite, jebote? Ha? Šta da radimo, jebote, šta da radimo? Backo, šta da radimo? Što, ne razumijem, jebote, šta, vidjeli smo napratu i šta sad? Šta će sad biti? Otkud znaš šta će biti, neće. Šta će biti, jebote, koji vam je, mislim. A može biti nešto, tome se radi. Daj bre, ajde, čekaj, sipamo rakicu. Vidi, on će da nazdravi, znaš, Sipamo rakicu, čekaj da snimim. Ovo je jebiga. Ajde, meni. Dobro, ajde, živjeli, čekaj, živjeli! Ivana, daj živjeli. Aj, pusti me. Molim te. Jebite se. Aj, pusti je, jebi si ti, ja ću ići, idem od vas ljudi kome, ne, stvarno, kako mama daješ, šta pričaš? Čekaj, Ivana, čekaj. Nešto da ti kažem. Daj zajebi, stvarno, pogledaj. Možda neće mama to ništa. Čuješ? Čekaj, Ivana, ostao sam ti dužan izvinjenje što sam se drao na tebe. Izvini, molim te, ali imaš materijala, čuješ, imaš materijala za tvoj taj filmić, Nasilje nad ženama, baš sam se drao na tebe, izvini. Sti bre normalan nasilje nad ženama, ti si lud čovek! Bro, jebote, koji vam je kurac? Saša, dođi vamo. Kaži. Šta je ovo? Pogledaj. Šta pogledam? Gdje da pogledam? Pogledaj kroz prozor. Pogledaj kroz staklo, pogledaj. Daj, nema me zajebati. Neko me zajebava. Neko me opet zajebava. Reci mi da me neko zajebao. Molim me, reci me neko zajebao. Ja nije ono, jel nisam vidio ono. Jebote. Ej, dećeš bre! Idem. Alo, šta si rekao? Dećeš. Pusti me, ostavi me. Znači, ostavi me. Nema, stani. Backo, Saša. Šta je bilo? Saša. Backo, gde će on? Saša. Backo! Saša! Backo, gde ćeš? Saša! Stani! Saša! Idi bre u pičku materinu mi prilaziš tako bre. Saša! Daj mi tu baterijsku, upali, osvetli mi ispred, ovdje. Čekaj. Saša! Šta je bilo?
Jebaću ti mater sad ako me ložiš, neće se javiš. Ja ne vidim ništa. Osvetli mi ispred, nemoj predaleko, zato što... Saša! Malo napred, ne vidim ništa. Saša! Šta je? Acko. Saša! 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 Saša, bre! Ivana! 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 Thank you.